Evo ja u Porscheu. Porsche, kako se kaže na nemačkom? Porsche Cayenne GTS Sport. U majku ti jebem! Jel ti vidiš da je usko? Moramo da cenzurišemo psovku. Dobro. Dobro. Moraš da ga slikaš od pozadnje. Evo, upalila nam se neka hidraulika ovde. Ne znamo da isključimo, ali... Auto lepo ide. Sistem, prede, prede. Moraš da ga snimiš napolje kad on... Hoćemo posle, da. Evo, pozadi. Šrot. Nam ide vlajko, ide. Čekaj, čekaj, još je... Zalepi me za sedište, čoveč. Još da krenemo. O, ne možemo. Udarit ću ga. Dobro. Kad se doda gas, lepi za sedište, bukvalno. Evo. Nešto o motoru, da ćeš da kažeš? Ha? Nešto o motoru. Šta da kažem o motoru? Ima 486 konja. Kao kamion, čoveč. A, Sport GTS. Posebna edicija, 140 na svetu samo. To ti je to. Uživancija. A posle ćemo u crni, kad se vratimo u crni Porsche. On ima samo 428. Inače, ovo je moja komšinica iz Nemačke. Evo, opet lepi za sedište. Samo ne znam da li može vlada da nas isprati. A, telefon. Da. Sad moramo da pazimo, Murija je svuda. Evo slika je, vidi. Pravoslavne. Srpsko bre, ne pravoslavno, srpsko. Kakva Montenegro. Pozdravljamo sve iz Knjaževca. Iz Knjaževca. Iz moje domovine, selo Šumantopla. Koga posebno? Sve. Da nas ima svuda na svetu, samo da se širimo. Svi koji nas znaju i koji nas ne znaju. Da, man. Außerdem begrüßen wir auch alle Deutsche. Köln, hallo. Evo malo i nemačkog. Moram da kažem da me majka slabo tukla, nisam učio nemački jezik. Trebala glavu da ti razbije. A dobro, ja sam učio francuski i engleski. A ne znaš da pričaš? Pa znam da razumem. To je najbitnije. Samo u akciji. Lidija. Takva je moja komšinica Lidija iz Nemačke. Nije bre, iz sela Šumantopla. Iz Knjaževca tamo. Pa dobro, rečeno mi je da ne mogu da snimam tablice. Posle ćemo da snimimo malo i auto sa spoljne strane. Ma snimi bre, sve je. To je to. Vozimo se Podgoricom inače. Glavni grad Crne Gore. E, opet Lidija me lepi za sedište. Lidija luduje. U majku ti jebem! Ovo ćemo morati da cenzurišemo. Stoka. Podgorica. Pa dobro, ne gleda. Pa ne, ne gleda, gleda, ne gleda ja. I ne znaju da voze na kružni tok. Ne znaju uopšte. Definitivno. Znaju koze da jašu. Koze. Brate. Ajde još nešto na nemačkom pa da gasimo ovaj deo. Was sollen wir auf Deutsch reden? Ja. Wetter schön, Auto schön, wir gehen shoppen. Tschüss.
Ćao, čao, svima. Evo je ponovo Lidija. Slika, ajde snimi ga tamo. Čekaj, ajde. To. Može. Može. Prede, ajde.